Aleksa, još jedan veliki uspeh, a ovog puta ne samo, ja mislim da sam te jednom snimala da je bila fizika u pitanju, sada je matematika, ali i italijanski, baš sam iznenadila juče kada sam videla mail, kako je takva svestranost, kako je to sad, obično kažu, ili su deca predodređene za prirodne nauke ili su za društvene. Pa ili radi leve ili desna hemisfera mozga, kod mene rade obe punom parom, evo već 7-8 godina aktivno. Matematiku sam spremao dugo i uspio sam da popravim svoj plasman u Republici. Već sutra putujemo za Suboticu, idemo na državno takmičenje iz fizike. Italijanski je kroz 2,5 nedelje, tako da se i za to spremam polako. I jednostavno svestranost je nešto što me odlikuje i što me razlikuje od ostalih. I trudim se da u svakoj sferi života budem što uspešniji. Svaka čast, ti si maturant. Tako je. Da li sam odlučio šta ćeš da studiraš? Da, upisat ću elektrotehnički fakultet u Beogradu.